Nastavljamo razgovor o ovoj temi sa psihološkinjom Branislavom Stević, koja je naša gošća u studiju. Dobro jutro. Hvala što ste izdvojili vreme za naš jutarnji program. Pogledali smo prilog. Pa, evo šta kažete vi na ove odgovore sagovornika, naše koleginice? Prvo da vam se zahvalim na pozivu. A ono što bih voljela da prokomentarišem je u stvari jedan blag i oprez na sve što nova i savremena tehnologija nudi. Ovo je odlična prilika da se o tome priča, zato što na taj način podižemo svest i starijim sugrađanima da povedu računa šta je to što je sadržaj koje oni pregledaju, koje to informacije oni prikupljaju, da li su automatski te informacije tačne i kako zapravo oni na jedan vrlo, ne mogu reći naivan, ali jedan način koji je lako verujući, mogu upasti i u ozbiljni problem. Imamo iskustva iz prakse koja govore da su to generacije koje zapravo još uvek veruju ljudima i veruju u ono što im se plasira, da je to istinito i tačno. I samim tim vrlo često dođu u zabludu. Upravo zbog toga je dobro da govorimo o tome, da prvo provere ili da sa nekim prodiskutuju, malo se informišu drugačije, naročito sa mlađim generacijama ukoliko imaju porodici. Ali teško je to, složit ćete se sada da prokomentarišu sa mlađim generacijama, jer obično oni doživljavaju mlađe generacije kao neko ko manje zna, jer ne sa manje generacije da kaže nekom, evo recimo, ne znam, evo ja iz mog iskustva imam da u stvari te generacije stalno traže pomoć od mladih, ali oni nekako nemaju vremena za njih. A to je u stvari jako dobar poziv da mi, možda svi koji smo malo pismeniji tehnički i tehnološki, malo bolje slušamo, malo bolje čujemo. Jer u stvari je važno da bar neko znanje koje imamo prenesemo i starijim generacijama koji nisu imali tu sreću ili priliku da nekako odrastaju već u tehnološkom smislu tako razvijeno. Tako da to je i naš zadatak u neku ruku. Evo sad kažete, mlađe generacije nekako sve manje imaju vremena za starije. I da li onda ti stariji ljudi upravo na društvenim mrežama mogu da pronađu lek od usamljenosti? Jeste. To je u stvari najčešći razlog zbog čega oni u stvari otvaraju profile na društvenim mrežama je u stvari društvena uključenost. Naša zemlja nije baš poznata kao zemlja koja ima previše programa koji se bave starijom populacijom. Prosto je nekako društvo nedovoljno možda i edukovano u tom smislu da prepozna kakve su sve potrebe starijih. Mi smo u tom smislu zaista surovi nekad, jer mislimo ako je neko završio svoj radni vek da on nema neku funkciju društva. Zapravo ima ogroman benefit kada se ti ljudi uključe, jer je to tako jedan sadržajan i bogat život u vremenu u kom mi živimo i ovako na način koji su više brz. Mi zaista možemo da prikupimo dragocena iskustva od tih ljudi, a u stvari i njima priliku dajemo da sve to što su u životu doživeli, iskusili, na neki način prošli, prenesu na mlađe generacije. I mislim da je to jedno veliko bogatstvo i da se zapravo iz toga puno može naučiti ukoliko neko želi da čuje. Kažemo eto, da su društvene mreže na neki način lek za usamljenost, ali na neki način i način da stariji ljudi ostanu u kontaktu sa mladima koji su se razbežali po svetu. Jeste. I taj kontakt je nekad i lekovit i dragocen. I ono što jeste važno je u stvari da potkrepljujemo tu zdravu komunikaciju. Vrlo često se dešava da naši stariji sugrađani pronađu neke školske drugove ili neku koga su poznavali pre 50 godina. I vi ne možete zamisliti kolika je to ispunjenost, kolika je to njihova radost. To su stvarno neki dragoceni trenuci, jer ih u stvari na taj način vraćaju neki lep period njihovog života gde su mnogo bezbrižnije i drugačije živeli. I zapravo sva ta neka iskustva njih čine u ovom sad dobu u kom jesu zadovoljnim, ispunjenim i srećnim. Da, mame uvek vole da znaju gde su deca, pa sad možda tako i preko društvenih mreža mogu imati bolji uvid. Da li je to neki lažni privid, da li je to privid da smo u kontaktu sa najbližima ili stvarno na taj način možemo imati utisak da smo više na vezi jedni s drugima? Pa ja razmišljam da se prosto društvo menja, da se ovaj svet menja, a da se u skladu sa tim i ljudi menjaju i da mi prosto ne možemo ostati imuni na društvene promjene. U psihološkom smislu za mene je uvek bolje da ljudi budu u kontaktu nego da budu socijalno izolovani, da budu usamljeni, da budu bez ikakvih kontakata. Znači, iako je to putem digitalne tehnologije, mi danas imamo mogućnosti da seanse obavljamo online, gde u stvari vidimo tu osobu. Znači, taj razgovor je uživo, taj razgovor nije potpuno bez slike ili nekako dehumanizovan. I zato mislim da je u stvari jako dobro da oni na taj način budu povezani, pa makar i putem društvenih mreža. A šta pokazuje praksa? Koliko su oni zapravo
povezani kada su te društvene mreže u pitanju. Kakva je reakcija sa druge strane? Pa evo, ja mogu da vam kažem, recimo, za moje klijente koji žive u inostranstvu. Kada razgovaram sa njima, oni vrlo često kažu da su oni u svakodnevnom kontaktu sa svojim roditeljima, sa svojim prijateljima, sa ljudima koji su ovde ostali. I mislim da je to i za njih dragoceno. Jer i njima je nekako lakše kad čuju da je sve u redu, da su svi dobro, da nekako mogu da započnu dan na miran način. A šta je ono kada na društvenoj mreži pa ode malo u pogrešnom smeru? A to je ta neka neupućenost, ali možda i zadiranje u neke stvari koje nisu tolika svakodnevica kao što oni misle. Da, pa mislim da zapravo nedovoljna edukacija i opšte saznanje šta je to što može javno da se plasira i šta je to što mi napišemo, a pojavi se u javnom prostoru. U stvari je bitno da nekako ta stvarno edukacija bude pravilno usmerena. Ona nije ni preopširna. Ne mora da bude ni neko dugo vreme koje treba da se uloži. Zaista može da nekim finesama da se nauče te fine stvari gde bi u stvari svi bili nekako, da kažem, drugačije organizovani oko toga šta se plasira na društvenim mrežama. Da svaki odgovor zapravo može u nekom trenutku postati javan, jer vi nikad ne znate i kad privatnu poruku pošaljate da li će to neko screenshotovati i javno objaviti. Znači, važno je od tih najranijih zapravo objavljivanja konstantno edukovati ljude, razgovarati o tome, ukazivati na potencijalne propuste. Pa neko će naučiti iz prvog puta, neko će iz 21. Ali je bitno da mi uradimo sve što je do nas da osobe ostanu zaštićene. Dakle, kažete šta se plasira. Sada mladi se selfiraju, to je već nekako postalo i društveno prihvatljivo. A šta je sa eksponiranjem starijih osoba na društvenim mrežama? Da li je to prihvatljivo? Ko je taj koji treba da proceni šta je prihvatljivo, šta ne? Sad to je jako teško. Obično je taj neki javni prostor vrlo različit i teško je reći šta je prihvatljivo, šta ne. Ali postoji nešto što su neke univerzalne vrednosti. Koje su to? Sve ono što ne propagira nekakav, da kažem, antisocijalni ili nekakav ružan, estetski prosto prostor, ne bih baš ružnije da se izrazim, je nešto što je zaista neadekvatno da se vidi u javnom prostoru. Znači, nešto što nije socijalno prihvatljivo je ono što bi kod nekih ljudi izazvalo nekakva negativna osjećanja. I zato je vrlo važno i sa mladim ljudima razgovarati da to što oni misle da je nešto super i da je jako in i da će dobiti ne znam koliko lajkova zbog toga, da u stvari nosi jednu dozu rizika da zaista mogu biti na određen način osuđeni, da drugi ljudi mogu da ih diskriminišu zbog toga i da stvari budu spremni. Molim? Ko treba da razgovara sa njima? Stručna lica ili porodica? Može i porodica, znate. To su već danas, kako da kažem, to je naša svakodnevnica gde smo mi svakodnevno izloženi ili kao roditelji, ili kao prijatelji, ili kao u krajnjoj liniji poznanici ljudima koji doživljavaju nekakve neprijatnosti na određenim društvenim mrežama i to je maltene naša svakodnevnica. Uvek ćete čuti od nekog šta se dešava i nekako mislim da je lična odgovornost svakog od nas da bar proba da zaštiti osobu koja se zbog toga osjeća neprijatno. Spomenuli smo lajkove, da li je starijim osobama važna ta vrsta pažnje? Koliko su? Itekako. Ja sam nekako dugo godina živjela u zabludi da su oni dovoljno sazreli, odrasli, eto, proživjeli dobar deo svog života. Praksa pokazuje pogrešno. Ali praksa pokazuje kod mene drugačije. Njima je zapravo jako važno da dobiju potvrdu od spoljnog sveta da to što oni rade je u stvari odlično, da je njihova slika lepa, da su oni negde otputovali na fino mesto i da dobiju u stvari tu povratnu informaciju. To je jedna vrsta samo potvrde. Je samo like ili komentar? Ako je moguće i neki fin komentar, to bih posebno usrećila. I šta kažete onda starim osobama, koliko je važna ta predstava na društvenim mrežama? Pa mislim da zapravo jeste važna, jer danas nemamo toliko interakciju uživo među njima i to je jedan vid njihove interakcije u ovom društvu. I zato im je bitno da budu prihvaćeni, da budu na neki način podržani i da dobiju jedan feedback koji će njih zadovoljiti. A neretko nađu i prijatelja. A možemo da spomenemo... Da, jeste. Dvoje su se tako upoznali. A možemo da spomenemo i, recimo, Facebook je u startu bila mreža koju su koristili mahom mlađi korisnici. U poslednje vreme stiče se utisak da su na Facebooku više nekako starija generacija. Da li su mlađi
pobegli sa te platforme zato što su došli stariji ili kako objasniti da sad recimo Facebook postao platforma starijih? Jeste. I novija istraživanja kažu da je u stvari da su mladi se nekako orijentisali ka TikToku, Instagramu, Snapchatu i nekim drugim mrežama. Nekim bržim mrežama. Tako je, nešto što je instant, što je trenutak, što mora da se zabeleži, što traje par sekundi, a mora biti dovoljno viralno da svi to vide. Znači, jako je bitno u stvari razumeti potrebu starijih ljudi da budu uključeni u nekakav društveni život koji se odvija na mrežama. Svaka ljudska potreba koja se javi ponekad zahteva jednu vrstu analize. Znači, nama to govori da oni imaju potrebu da komuniciraju sa ljudima, imaju potrebu da se druže, imaju potrebu da razmene mišljenja u krajnjoj liniji i da dobiju možda i nešto, nekakav odgovor koji njih zanima, za koji ne znaju. I vrlo često ćete imati i te grupe oko kojih se oni u stvari koncentrišu i jako puno toga i saznaju. Naravno, ja sam uvek tu oprezna zbog tih poluinformacija, zbog svega onog što se potpuno neselektivno i bez nekakvih kriterijuma deli na internetu, ali u svakom slučaju bar ih tera na neko promišljenje. Za mene je svako promišljenje dobro i u stvari mi je to uvek veliki plus. Uzeti dakle pozitivne strane i od društvenih mreža i biti na oprezu. Hvala vam puno na izvanredno vreme. Hvala lepo.